Trenutno se nalazim u Švajcarskoj i provešću sljedećih 50 sati kao Švajcarac. U zadnje vrijeme sam opsjenut drugim kulturama i morao sam da nađem Švajcarca koji će mi pokazati njihov život. Sreća nisam morao mnogo da tražim, jer moj drugar Amir je odrastao u Švajcarskoj. Iako trenutno živi u Srbiji, on zna sve o životu Švajcaraca, jer je i on sam Švajcarac. Sljedećih 50 sati će biti zanimljivo. Bojim se da neću moći da ih obučem. Danas me Švajcarac tera da idemo na planinu. Nisu najodobnije, ali malo me bole prsti, ali preživjet ću. Ja sam jako sretan zbog toga. Ja još uvijek ništa nisam vidio u Švajcarskoj, sinoć kad smo stigli bio je mrak. Tako da sam baš uzbuđen da vidim te planine, Alpe i sve ostalo i kako se Švajcarci ponašaju. Navodno su jako fin narod. Vidjet ćemo. Koje su mane, a koje su prednosti života u Švajcarskoj? Prednosti, dobre plate, mane, nemaj burek. Der Fritze, Hans und Odesen Landschaue jetzt der Ursel-Pen. Moi, ce que je propose, c'est cher parce que avec la Buraz, jel oni farbaju vodu? What the hell, bro? Bro. Bro. Ova voda nije stvarna. Ojoj. Oh. Oh, oh. Ja nikad nisam vidio ovakvu vodu. O, ne vidi se voda. Pogledajte. Ledene, znači, ali znaš kako bi želao da skočim tamo da se kupam. Ne mogu da verim da je ovo kao real, brat. Jo, brat. Neko, ne znam šta da, ne znam koji komentar da napravim. Samo želim da gledam ovo, bez teksta sam. Znači, ja sam bio na Islandu i ono, Island je prelep. Ali ova voda deluje nerealno, ne znam zašto je toliko plava. Nekako tirkizno plava, koja je moja inače omiljena boja. Vrijeme da oborim Amilov rekord. Jesi vidio? Nadam se sam snimio, čekaj. Majonez na pumpi, brat. Mleko, jaje. Luk na pumpi se prodaje. Ovdje imaš vi viršle. Šunku, ono šta god da ćeš sirevi. Zamijel se spanać, pomfrit. Oh my god. I ovo samo za auto, vidi samo ovaj del za auto. Da, na cijeloj pumpi. Znači u suštini ovo je pumpa. Ne, ovo je prodavnica sa pumpom. Amil ima zimske kape za mene. Ovo nije lošo, ali nije što mnogo bolje od moje. Možda ipak ne ovo. Ovo je najbolje za zimu, ali... Amil, nemaš neku normalnu kapu, brat. Prošlo sam vam 12 sati kako sam u Švajcarskoj sa Švajcarcima. Sviđa mi se Švajcarci. Drugačiji su definitivno od ostalih ljudi, ali još uvijek ne mogu da definišem svoje misli. Tako treba mi još vremena malo da donese neki zaključak, kakvi su stvarno Švajcarci. God damn, bro. O, dobro vozi. Šta smo dali ovdje do kurna Zlatibor isto, bret? Realno, Zlatibor isti ovako. Isto. To rog od majke. Ne mogu da su napravili planinu po čokoladi. Zamisli, bret. Ovo je vredalo 250 euro. Oh my god. Baš je vrh ovdje. Baš je vrh. Baš je dobro, brat. Entide gelbe wakrstule zum Staus und Schokruhe um Ruhe. Bro, Amir, znaš da bi se jako vrti u glavi. Kad će se navikati? Nikad, brat. Nikad? Nikad, jesi iz Vojvodine, nema navikati. Ludi Švajcarac se slika u majici kratkih rukava. Sad moram ja da obučujem moju kratku majicu.
Ispod ovoga sam go, tako da ne mogu da budem više go od ovoga. Ajde, nisam švajcarac, nijem ja taj resistance. Brate, sve se vidim, predobre. Ovo mi je najviše što sam bio u životu. Nalazim se na 4000 metara. Vazduh je toliko tanak. Tri puta mi se zavrtilo u glavi. Toliko je lijepo, toliko je hladno. Prehladno je. Pogledajte ovu dolinu ledenu. Čekaj, ako se malo zapričam, pijena mi se vrti u glavi koliko je rijedak vazduh. Nalazimo se dole na Fu, ono Fu kako zove, nemam setim. Ajde vidimo se, brate. Imam samo 5 minuta da nađem zadnju žičaru za nazad. Inače sam zaglavljen, ovaj polanin je možda što dostanem sutra ujutro. Bojim se će se oni svijestiti. Uspeo sam. Jao, kako lijepo što greje ovo središte, brate. I pošto sam bukvalno jedan od zadnjih ljudi, imam praznu cijelu žičaru. Mislim da kad sam bio na Koponiku bio sam možda 1000 metara, 1500 max. Ali wow. Čak mi je drago što idem sam nazad. Kad smo se penjali bilo toliko gužo i nisam s tim onako da uživam. Čovje planinčuk, ja ne mogu da vam dočaram zato što nikad na kameri ne mogu da dokažem perspektivu koliko je to stvarno daleko. Bro. Kako neki random lik i ženi kad ospe ovdje me, ja ne znam. Da pričate sa Darijom iz ono osnovne srednje škole. Moj plan u životu, kad sam bio tako srednja osnovna škola, je bio da kupim svoj salaš i da držim svinje. Ne kažem se to sa kao ono najgori plan za život, iako neko žele da drži svinje i treba da drži svinje. Ali, meni je ovo bolje. Baš ako imam neki trenutak. Vrati, u zadnjih godinu dana sam punim ovakvih trenutaka. I ja kao osoba koja ono snima klipove, u svakom klipu ja objašnjam na neki način svoje emocije, pokušam da prenesem priču, osjećaj. Ja ne znam kako da me prenese moje osjećaje. Ovo je nešto jako tiče što može da se prenese u riječima i možda i može, ali ja jednostavno nisam dovoljno dobar u svom poslu da to uradim. Nes. Glupo mi sam da kažem, tete, dođi da doživite ovo. Tako to nije fair, ali je ta tišina koja je lijepa i hladna i vazduh je čisti. Znači ja vam radno lik iz Vojvodine, brate. Drago mi što tako imam i cool prijatelje koji žele da rade ovakve stvari sa mnom. Imam trenutak u životu sa mnom. Pogotovo što sam sada u svojoj privatnoj gondoli. Damn, ne želim više da snimam, okej, shvatili ste velike planine. Želim ovo nekako jače da doživim, ali ne znam kako. Sad moram preći na drugu žičaru, valjda se neće izgubiti. Mislim da je on najlepši vrh planine koje sam ja video ikada. Uopšte nije hladno napolje, ljudi. Inače, ja jako volim skijanje i za ljude koji možda nisu ispratili moj kanal. Pre godine od 2 dana sam izvrnuo koleno na skijanju i to je baš loše. I rekao sam sebi da se više neću skijati, dok mi se koleno ne oporavi. A drugi kriterijum je da smršam do 100 kg. Želim stvarno do sljedeće zime da smršam do 100 kg i da ojačam mnogo noge kako bi mogao da izbjegnem povrede na skijanju. Znači, oni nisu još stigli. Nisu, da. Ima neki restoran da uhvatim Wi-Fi. Znaš koji tajming, brate? Mnogo mi se sviđa ovaj kamiončić, znači zaljubio se, znači tako su dobri, brate, želim da imam jednog, da ne mnom objasni. To što odrasta čovjek misli da je mali taksi kamiončić hot, to nije ništa pogrešno. It's not working. it's not, you're not on the thing. Alright. 25, 27. Nasz dawny to. 35, 36, yeah. 23. Cijelu experience ćete vidjeti na Milovom klipu. Bukvalno su me Švajcarci natjerali da se popem na vrh planine. Da gledam drugi vrh planine. Ide fundi. Jem sir. To će sve biti na Milovom klipu, znači smrzli smo se. Znaš koliko smo imali problema? Imali smo bukvalno 68 problema. Da smo imali jedan problem više. Ne bi uspjeli. I ljudi, to je bilo tek prvih 24 sata. I ne želim da znam šta će se desiti sutra. Linkless.
ti rasleću im štao. Brate, uopšte nije loš imati ono teretanu u kući. Da imam jednu slobodnu sobu. Teretana je bila 100%. Kaže, lik, sad ću ja ti pokažem kako žije Švajcarci. Sad me vodi u grad, kako se zove? Ženeva. Kaže, idemo da kupimo Rolex. Pa svaki Švajcarac mora da ima jedan Rolex, a ja kao Švajcarac nemam Rolex, pa idem da kupim Rolex. Rolex jeste najpoznatiji švajcarski brand. Zeleno i ono planinču giza. A imam već dva borda kući i sad idem da kupim još jedan. Što volim da menjam bordove, to je tipično švajcarsko, ono, da imaš više borda. Hey Mr. Swissman. Oj, i patike si dobio? Da, i patike mi je dao. Ali je dobar. Ovo sam kupio BG za 250 dinara. Ovo košta ovdje fazno 30 eura. Aj joj. A brate, šta je ovo brate, Branko most? Koliko puta sam prošao ovdje, prvi put sam vidio ovoliku gužvu. Jesu Švajcarci inače nervozni ljudi? Nisu, što? Što se nervozno? Ovo je najgori dev Ženeva. Toliko se sporo krećemo, znači nerealno. A ja imam neki zakazan sastanak za neku garanciju, za neke moje slušalice. I brate, možda ću da idem peške. Meni treba 20 minuta, a trebam da budem za 4. Sve ja tripujem sa niski ljudi, brate, u Ženevi. Ne tripujem sa niski su. Jako mi sviđa to što pešaci imaju prednost. Bukvalno pretrčavam put svuda. Ovo baš je lijepo ovdje. Bukvalno speed ramen grada. Pošto ima jako puno ljudi, ja bukvalno trčim pored. Au čoveč, kako je lijepo. Bukvalno mi kriju što moram trčim. Baš je lijep grad. Dobro, vidjelo je trčati kasnije samo 5 minuta. Dobro što sam ostijamilo. 10 minutes later. A, znači bez veze sam trčao, nisam dobio garanciju. Bukvalno su mi rekli, idi u Srbiju. A u Srbiji nema oficijalna prodavnica. Sada kaže Amil, sad će ono dođe pa će onda se raspravlja s njima. Sad će da imamo da ćemo uspjeti. To sviđa one sluške što mi je Amil uzeo. Ima i neki bug weird. Ako da Amil stiže u spas. Samo ne znam gde. 10 minutes later. Znači Amil kad je popriča s likom unutra, bukvalno kaže ja stižu dvije slušalice, nije frka brate. Znači že puši bum frank ti donk ti, znači gotovo brate. Šta ćemo sada, ćemo croissant? Ćemo da kupimo sad. Ja svojim čarapam u Rolex. Gledaj kakve čarap imam. Joj, ti ovako ideš u Rolex. Skoro sam zaboravio. A nemoj da snimaš unutra ako... Neće. Da ne vide, možeš. Poslije ćemo podijeliti samo utiske. I nisam ništa rekao za Rolex, bili smo u Rolexu i ovaj... Pa osim si kona beba što plače iza mene. Poručao sam sad. Godinu dana teže čekaš sat, da bi ga video. Tako da dobar je ovaj moj, još ima i koliko sam koraka napravio. E, Rolex nema. Nema. Čekaj, neko uzme Rolex i gleda u sat, kao koliko sati. Ja mi za to niko ne radi. Godinu dana moraš da čekaš da bi pogledao sat. Svakako, Rolex stiže ljudi za 10 godina sigurno. Kad budem imao milion subscribera i milion euro na računu. Ali zato kad imam 10.000 euro na računu, kupujem Tesla do 80.000 na leasing. Svi kako lepa voda, a? Jel bi pio ti ovu vodu? Ovo bi pio, nije slana, ne? Delo je čisto, bret. Amil, ja smo upravo dobili. Dva subscribera. Švajcarska subscribera, brate. Uf, to je dobro. Neće ništa razumeti, ali... I neće ništa ni gledati. Uglavnom ja tu blejim pored jezera i snimam tako neke scene, zoomiram neke ptice. I u daljini se videla neka kula. Ja upalim snimanje i slučajno onako dvoje ljudi ušetim u kadar. I onako imali su onako jedan predivan trenutak. Baš je lep klip. Prelepo, prelepo. Osam trenutak. Romantika. Bukvalno koji iz filma, ja kao ono... Bro, tako je lijep snima, kaže Amil, ajde im pošaljemo, znaš. A prvo smo bili fazon, ja i on ovako u kapuljačima, ajde im pošaljemo da ih jurimo. Oni bi se ustrali da smo došli ovak i polako, excuse me. Onda smo dotrčali do njih i Dario je rekao, eto. Baš su bili fini, tako sam im, postavljamo im mail sa snimkom. Ali snimak je ono iz filma. Jako mi sad nervira. Trebam ljubima da pošaljem taj video, sad sam ga pogledao još jednom. Ful se čuje nam kao, kako je dišno mi je začpirnuo. Iza nam kao da... Meni brate, meni on surio sve, možda sam ja. Ja sam snimao. A ti si snimao. O, gledaj Lamborghini. Znam da je Ferrari, nisam konj brate, crveni je. Mogu si mi odvedeš neku galeriju malo da gledam umjetnost, ja to volim. Sad nismo turisti. Ovo je 50 sati kao Švajcarac. Mi smo Švajcarci, nismo turisti. Mi smo došli da kupimo sad, idemo da jedemo kući. A kreti, to je to. Ok, 50 sati kao što je Švajcarac. Skontao sam da gdje god odem, svi ljudi imaju neki stil oblačenja. Ono, Koreanci se oblače fluffy, Švajcarci.
se svi oblače kao, ili većina njih, kao stereotipični dobro bogataši. Da, ali to je Ženeva, veri mi. Svaki grad je drugačiji. Ozbiljno? Da. Onda u Ženevi samo. Mnogo ozbiljnije se oblače nego što bim kao prigličio, ako to ima smisla. Ovde reprezentacija je jako bitna. I ovde ljudi zarađuju toliko para, imaju posao, fiksno rade i tako leče sebe, što se lepo oblače. Oni žive za to da u pet posle posla idu kupi nešto markera, onda bi se bolje osetili, što imaju samo četiri nedelje godišnje odmora i ne mogu da pobegnu odade, pošto moraju da plaćaju poreze. Eto, bukvalno, bi se to sad baš ono hardcore stereotip, ali je suština tu takva. Ali imaš i ljudi koji boli huvo, kupuju second hand da imaju milione računa. Sad jedeš, kakve reti, kao svaki švajcarac, oni jede ovo svako večer. Prvo se stavlja sira ovde i onda čekaš tamo. Onda jedeš i onda ideš da spavaš i sutra opet tako. No, sutra ideš da plaćaš porez. Ne, nedelje, u ponedeljak ćeš. Dobro, a? I sad za kraj danas ih natera da gledaju indijski film. To je film o čovjeku koji je umro i vratio se kao muva i onda je potražio osvetu i želeo da osvoji ljubav ponovo od žene i uspeo sve to. Ako vas zanima, kucajte na YouTube-u EEGA, ima za džabe film. Katastrofa je kvalitet, a film je vrhunski. Brat. Avengers shit, bro, look at this. Joj, ja sam muva. I sad zadnja scena. Najbolji, najgori film nikad, e to svega. Mnogo mi se svidjela Švajcarska, a svidjeli su mi se i Švajcarci. Shvatio sam da sam za 50 sati samo ogrebao površinu njihove kulture. Jedva čekam da istražim više.